I ljudi, prije ovog klipa zamolio bih vas da se svi pretplatite na kanal, pošto sam vidio da vas dosta klipova mojih gleda, ali da niste svi pretplaćeni na kanal, tako da brzo svi se pretplatite na kanal, lajkujte ovaj video, probamo na ovome video skupiti 1000 lajkova, tako da i ko hoće neka me zaprati na Instagramu, tako da to je to i idemo u video. Pozdrav! Viđa onog malog, kako ima dobro minđušu. Sad ćemo ja ono minđušu ukrasti. Alo mali, daj tu minđušu sad ovamo, odmah. Kako minđuš, mali? Ko si ti da ja tebi dajem minđuš, ha? Daj nama ovamo, ili ćeš biti pijan. Šta ti misliš, mali, se ja tebe bojim, a? Ako si ti neki lopov tudi, ne znam šta. Sad ćeš ti da vidiš mali. Pa vide ti prilaziš vamo, hajde vam, hajde vam. Dobro je, doći ja kući. Dede, uzmi 2 kila brašna. Uspo, dobro, hajde, hajde. Oj, kako me ovaj čovjek razvalio. Oj, nemoj. Oj, što me spuca, ali popućama smrdi ko da je neko umro. Oj. To ti što si igraš čelom, aj sad pljačkaj.